E pa ovako je bilo nekad, a kako je sad, saznaćemo za koji sekund. Idemo do Novog Sada, tamo je Mikica Bojanić koji trenutno snima novi spot, nova pesma posle mnogo vremena pauze. Dobar dan, pre svega dobrodošli u Grad Magazin. Dobar dan, bolje vas naši, veliki pozdrav. E sad ja kažem, posle mnogo vremena, kako su te naterali, ko te naterao i kako si se, eto, ako si se samo odlučio za sve ovo, kako si se odlučio posle toliko vremena ponovo da se upustiš u priču koja se zove muzika, pojavljivanje, snimanje pesama i spotova? Moram da ti kažem, od maleca nekih 10-11 godina čuo je prvi put zapevao sa Milošem na nekih par nastupa i ta ljubav traje još iz, da kažem, mladih dana. Bila je sad jedna kratka pauza opravdana i sad nastavljamo tamo gde smo stali. Znači, radit ću ono što najviše volim i eto, čućete dve nove pesme, upravo radimo dva nova spota. Dobro, s obzirom da vidim harmoniku pored tebe i harmonikaša, koga svi znamo, naravno, znamo kako će izgledati čitava priča, pravi narodnjaci, ništa tu, ti ne odstupaš od onoga kako je publika nekako i navikla tebe da sluša i gleda tokom prethodnih decenija. Koliko si se već i pojavljivao u medijima? Jeste, dve pesme, dobro si rekao, u narodnjačkom fazonu, to mi leži i to volim, tako da kum i ja smo odradili dve pesme koje ćete za nekih 5 do 7 dana imati prilike da čujete i onda ćemo da vidimo na po vašim komentarima šta smo to uradili i da li je dobro. Jesi li ti zadovoljan? To je nekako kada je autor, odnosno kad je pevač zadovoljan onime što uradi, to je nekako i 90% posla. Pa moram iskreno da ti kažem da sam prezadovoljan. Mislim, svaki pevač veruje i mora da veruje ono što radi. Ali ovo su dve pesme, mi već godinu, inače, ku moj Siniša Tufekđić i ja, moram i da ti kažem pesmu koju smo čuli ranije Norao, da je Siniša uradio aranžman, pa zajedno smo i počeli i zajedno i nastavljamo. Ali stvarno ove dve pesme smo iz ljubavi odradili. Jednu pesmu, to ćemo imati prilike kada budemo gostovali kod vas, da kažemo kako se sve to desilo. Prezadovoljan sam pesmama i stvarno sam iz ljubavi sam ove pesme i otpevao u radio, a sve ćete imati prilike da čujete kad budemo direktno kod vas, ali imali malo duže vremena. Dobro, što se tiče spota, jesi li se odvikao od snimanja, od kamera, jel se ponovo privikavaš na čitavu priču ili to je ono kao vožnja bicikla, ako jednom naučiš onda znaš za uvek? U pravu si, jednom kad naučiš jeste, ali da ti budem iskren, veću volju sad imam nego kada sam počinjao prvi put, opet je to bilo sa nekih 20 godina, sad je sve to malo drugačije i jedva čekamo i više sam onako uzbuđen da to sve završimo i prija mi odmah da ti kažem. Dobro, je li ovo sad samo trenutno ovde ili je možda u planu i preseljenje ovde? Nekako znamo da inostranstvo je postala druga kuća tvoja. Ne, moja jedina kuća je Srbija. Ovo je bilo, mislio sam na 2 meseca, a sam ostao 10 godina. To je iza mene i živim ovde već 2 godine. Tu sam sa familijom, tako da Srbija i ne mrdam više nigde odavde. Dobro, zašto baš Novi Sad za spot? Je li to onako lokal patriotizam? Hajde da kažem. Volim Novi Sad, obožavam ga, ali u dogovoru sa našim ljudima iz Randa, sa direktorom Šljivićem i njegovim sinom i sa kumom odlučili smo se ovde kod mojih prijatelja, našeg Mirka u Hotel Leopold i još nekih par lokacija u Novom Sadu, pa ćemo kasnije da vidimo. To je sad za početak, a za neke druge pesme, naravno, ićemo neke druge lokacije. Dobro, znači danas 2 spota, uskoro će biti nešto novo. Pretpostavljam da je sad onako neki album u pripremi ili bar je tako bilo kada si ti počinjao karijeru da mora albuma, sad su tu singlovi, društvene mreže. Jeste, sad je evo 2 pesme i sada što ti kažeš nekad je bilo drugačije, radili smo po 8 pesama, da ti budem iskren, sad je malo i lakše u svakom smislu, tako da sad 2 pesme pa posle ćemo vidjeti kako to publika prihvati i posle nekog vremena ćemo opet da izaberemo neku pesmu i da, što kaže, nastavimo u istom pravcu. I pitanje za kraj, imaš li strah kako će te publika prihvatiti evo posle te kraće pauze?
Nemam, nemam, moram da ti kažem, evo već nekih 7-8 meseci radim, pevam i iskreno da ti budem, imam ja to već i što kaže i dokaze za to neke pesme, recimo moja pesma sa kojom se pojavio Ranjen orao i Dajte mi neki alkohol, koje su eto i pauza za koje ja znam da odem na nastupe pa ljudi traže. Sad su se još 2-3 pesme izdvojile gde ono bukvalno rekao daj da vidim kako reči idu, jedno ne mogu da verujem da ta omladina to prihvatila. Moram da priznam da malo, ali malo ima ono kako će to da prihvate, ali verujem u sebe i verujem u pesme i mislim da će to biti sve dobro. Ništa, veliki pozdrav tebi. Evo, Siniša ništa nije rekao. Siniša, za kraj samo nam reci, je li dobar ovaj mali? Za početak pozdrav tebi, pozdrav svim gledalcima. Šta mogu da kažem, moj kum Mikica je otpeo maestralno. Verujemo mnogo u ovo što smo uradili. To će gledalci imati prilike i da vide i da čuju uskoro i da oni daju krajni sud, ali ja uvek kažem kad radiš ono što u šta veruješ i kad radiš iz srca i iz duše, najbolje što možeš da daš od sebe, to ne može da prođe nezapaženo. Znači, verujemo da ćemo da napravimo nešto vrlo zanimljivo i verujemo mog kuma. Evo, mi verujemo, veliki pozdrav vama, veliki pozdrav čitavoj ekipi, vidimo se uskoro ovde u studiju kada ćemo promovisati čitavo, evo, Munje, vidimo je, pozdrav za čitavo društvo, vidimo se uskoro u studiju da promovišemo. Veliki pozdrav, lepo radite i hvala na uključenju. Hvala, ćao. Idemo na reklame.